je, brate, tehnički pregled. Specijalni tehnički pregled za offroad vožnju. Ili kako radi ovaj terenac? Adventure ide, vodi se brzinac, nema toliko usponi, ne mora vitlanje. Challenge većinom samo na sajlu najviše. Treniramo, znači, maksimalno. Srbija i Rusija do Tokija. Evo, vidiš, brate, Srbija. Do Milvokija. Evo, ti vidiš, brate, Rusija. Mi moramo 4x4, a ovo je iz Loznice. Loznica. Ovo je drugi kraj Srbije. Aranđelovac, Loznica i ovi. Idi desno tamo.
Pozdrav!
se radi slučajno kada ovako eksplodira motor i onda kako se onda, oni dobe pečat neki, znači da je prošao? Pa oni su u suštini tu odvezli svoju etapu. Došli do cilja etape gde treba da uzmu checkpoint, tako da smo njima overili. Jeste motor trkao baš tu gde se uzima ček. I sad će da idemo da im uzmemo kombi, dođe tu sa kombija, Oprave ga i tjere dalje. Pa ako mogli bi ovo opravljali, ali mislim da nemaju još jedan motor. Važi, hvala. Ajde vidimo se, čao.
Pa nismo imali kočnice, brate. I na svaki uspon moraš da potpeš drvo. Thank you.